Štampu ovog jutra komentariše novinar, saradnik građanskih inicijativa Vukašin Obradović. Dobro jutro i hvala što govorite za N1 ovog jutra. Dobro jutro. Pa znate kako, ja već ne znam koji dan po redu, jedna je tema na skoro svim naslovnim stranama, evo vidim na politici, u politici nije, slučaj Mike Aleksića. I sad ću navesti evo tri. Dakle, Branka Katić se oglasila na naslovnoj strani Danasa i kaže da se još uvek seća tog mentalnog nasilja. Govorio mi je da sam glupa i svaki čas me slao na umivanje, priča slavna glumica i dodaje da se divi koleginicama koje su obelodanila je svoje iskustva. U Blicu, za koji ocenjuje da je ovo najstrašnija srpska priča, se zapravo piše o tome kako je Mika Aleksić napravio kult za zlostavljanje, a ne školu glume, i novosti saznaju da je Aleksića prijavilo još 20 učenica. Ali, pošto ste gost ovog jutra, ne mogu da ne iskoristim ovu situaciju. Svi kažu kako je društvo naše zrelo reagovalo u ovom slučaju i prvi put jeste na strani žrtava, a ne na strani zločinca. Ajde da napravimo paralelu između ovog slučaja i slučaja kojim ste se vi bavili, Pahomija. Vidite li sličnosti, vidite li razlike? Pa naravno, ima jako puno sličnosti. Pre svega, rekao bih, u okolnostima u kojima su se dešavala zlostavljanja. Dakle, u jednom primjeru imamo u Vranju slučaj crkve, jedne zatvorene sredine, u drugom slučaju imamo jednu školu u kojoj je sam gospodin Aleksić uredio tako da zapravo roditelji nemaju nikakav uvid u ono što se dešava. Zatim, očigledno je da se i jednom i u drugom slučaju stvari dešavaju u dužem periodu. Dakle, to nije, to traje očigledno godinama. I treće, to izaziva ogromnu pažnju javnosti. E sad, to su neke otprilike sličnosti. Međutim, razlike su, rekao bih, ogromne. Dakle, mi u ovom slučaju gospodina Aleksića, dakle, nakon prvih optužbi koje je iznela gospođa Radulović, imamo određivanje pritvora gospodinu Aleksiću 48 sati, zatim 30 dana, dok u slučaju vladike Pahomija zapravo se ništa od toga nije dešavalo, iako je u tom trenutku potpuno slična situacija. Tamo imamo ispovest četvorice dečaka koji najstrašnije optužuju vladiku Pahomija, a ovdje imamo niz ispovesti devojaka i žena koje su trpele sličnu torturu od strane gospodina Aleksića. I sad šta se dešava? Dakle, jednostavno ja bih voleo da je pritisak javnosti u vreme afere Pahomije bio barem približno jednak onom koji se danas javlja. Međutim, to se nije desilo i jednostavno mediji, nekako je slučaj Pahomije vrlo brzo kod većine prestao da bude interesantan za većinu medija. A što? Šta mislite, što? Da li zato što se radilo o crkvi ili zato što se u ovom slučaju radi o poznatim ličnostima? Pa, znate šta, i jedno i drugo. Ovdje se radilo o crkvi, o sprezi crkve i države. Dakle, iza vladike Pahomija je stala i crkva i država koja je izvršila pritisak i na medije, i na tužilaštvo, i na policiju, i na sud. Ovdje, iza gospodina Aleksića, za sada barem, niko ne stoji, odnosno ne stoji neka moćna institucija koja bi ga štitila kao gospodina Pahomija. A to, vidite, ne znamo, zato što postoje oni koji kažu da je on uvek bio okružen moćnim ljudima.
Pa on jeste barem prema onome što možemo da pročitamo bio okružen moćnim ljudima, ali očigledno je da se za razliku od slučaja Pahomije procenilo da gospodina Aleksića za sada, barem kako stvari stoje, vidjet ćemo kako će se odvijati ovaj slučaj dalje, da su ga, da tako kažem, kolokvijalno, da je ostao bez njihove zaštite i prepušten je na milost i nemilost medijima i otkrivaju se mnogi detalji koji se potpuno poklapaju sa onim što se dešavalo deci u slučaju Pahomije, ali gospodin Pahomije je tada uživao u svom vladičanskom dvoru, uživao, dakle nije čak ni priveden na saslušanje, već je dobio poziv i to samo govori o jednom o dvostrukim aršinima. Dakle, u jednom slučaju imamo iza vas stoji država i crkva i vi ste potpuno zaštićeni. Krajnji ishod je dva slučaja su zastarela, u dva slučaja je optužen, proces je trajao 7 godina i tako dalje. A sad imamo slučaj gospodina Aleksića gde svakog dana prosto je on slobodna meta. Ja ne tvrdim da daleko od toga i veoma, veoma poštujem hrabrost gospođe Radulović koja je sve to iznela u javnost i svih onih koji će se pojaviti. Ali moram, Nataša, ovde da upozorim na jednu stvar koja se u ovom trenutku zaboravlja. Dakle, ja sam i pisao o tome, dečaci koje žrtve silovanja, odnosno pedofilije, vladike Pahomija su čak 11 puta saslušavani u raznim institucijama i nekoliko puta su morali da se suoče sa žrtvom. To je jedan nehuman postupak i posledice našeg pravnog sistema. Ja sad želim da upozorim unapred da se to ne ponovi u ovom slučaju, jer sva iskustva psihologa, psihijatara govore da svako prolaženje, a naročito susret sa onim ko je počinio ovo delo, za žrtvu predstavlja jedno novo maltretiranje, jedno novo prolaženje kroz tu celu situaciju. I ja bih na to upozorio i sve koje učestvuju u ovom sistemu, ali naročito ove devojke koje podnose prijave da znaju šta ih očekuju i da je naš pravosudni sistem takav da nije prilagođen žrtvama. U Holandiji, recimo, upravo da bi se izbegla ta traumatična iskustva žrtve, u ovakvim slučajevima nema nikakvog fizičkog ni vizuelnog kontakta između žrtve i počinioca. Žrtve daju svoje iskaze putem video linka. Kod nas, nažalost, to, barem u slučaju Pahomije, nije bilo tako. Da, i to se nije promenilo ni do danas. I Igor Jurić je baš o tome juče govorio. Vladimir Gajić u Danasu kaže da je ovo težak posao za tužilaštvo, da je osumnjičen i očigledno psihološki manijak. Dakle, to se nije promenilo, to kako institucije tretiraju slučajeve zlostavljanja, silovanja, pedofilije. Ali da li je naivno pitanje, ako vas ja pitam, jesmo li se mi kao društvo malo ipak promenili, dakle, sazreli? Da li bismo da se danas desio slučaj Pahomije drugačije reagovali? Je li to naivno kada vas tako pitam? Pa, mislim da ne bih hteo da kažem da je naivno, ali A recite slobodno. situacija u društvu u odnosu na 2003. godinu je takva da je crkva ne samo da je crkva bitno ojačala svoju moć. I ja ne znam, sad hipotetički je govoriti kako bi javnost reagovala, ali u svakom slučaju crkva je danas mnogo uticajnija nego 2003. i ukoliko bi se unutar crkve odlučilo da se zaštiti neko
poput Pahomija, mislim da bi to bilo mnogo lakše sprovedeno nego 2003. Dobro, ajmo onda da vidimo šta se dešava sa političkim temama. Da li je Dačić otkrio šta je maksimum koju će vlast ispuniti u vezi sa izbornim uslovima? Naime, on je rekao da će na sledećim izborima biti poštovane preporuke OEPS-a, ali da će te odluke ipak doneti vlada. I sad tu se postavljaju pitanja. Da li je to dovoljno za slobodne izbore i da li je zapravo ovim Dačić otkrio maksimum na koji će vlast biti spremna i da će tako zadovoljiti inostrane partnere. Pod naslovom, danas ovo objavljuje pod naslovom sve nije dogovoreno bez dijaloga, jer ovdje se nalazi i komentar Boška Obradovića koji kaže da su u preporukama OEPS-a zapravo i zahtevi opozicije. Jel to to? Jesmo dobili slobodne izbore? Pa znate šta, ako formalno pogledate, zaista taj izveštaj zapravo ODHIR, odnosno misije OEPS-a, on uglavnom sadrži sve ono što zašto se opozicija zalaže. I ovakva Dačićeva najava je zapravo meni indikator ne da će se nešto promeniti, već da ova vlada i ova vlast zapravo nema nameru ništa da promeni, jer ako se dosadno primene preporuke OEPS-a, onda mi zapravo nemamo nikakvog problema oko izbornih uslova. Dakle, ja verujem da će vlada prihvatiti zaključke OEPS-a, ali da će po starom dobrom običaju od sprovođenja u praksi neće biti ništa ili bit će neke mrvice koje će da zadovolje opet pojedince iz opozicije ne bili izašli na izbore. Dakle, po mom mišljenju, mislim da je prilično iluzorno govoriti o prihvatanju nekakvih demokratskih uzusa za izbore koji nam slede sa ovom vlašću, jer njena moć, jedan od izvora moći ove vlasti su upravo izborni uslovi, mediji, pritisci na glasače, i ja ne vidim razloga, niti želje, niti volje da se tu nešto promeni, odnosno da vlast seče granu na kojoj sedi. Tako da je za mene ova izjava Ivice Dačića zapravo jedan novi manevar, kupovina vremena, i da tu nema istinske volje ni želje da se promene izborni uslovi. A da li tu nešto može da promeni to kada Đilas, Lutovac i Pavle Grbović pišu evroparlamentarcima i tu pošalju tri poruke. Prva je da dijalog treba da počne što pre, druga je zabrinutost jer vlast odbija rešenje, i treća je da opozicija treba da se pita, dakle da se opozicija pita o formatu dijaloga. Dakle, da li koju težinu ima ovo pisanje? Pa znate šta, mi u svakom slučaju opozicija, barem ona bojkot opozicije, doduše ovdje je i PSG koji izlazi na prethodne izbore, mora da insistira na posredovanju Evropskog parlamenta i EU kada su u pitanju izbori. Koliko će u tome uspjeti, ja zaista ne bih da predviđam, ali ova tri zahteva deluju suvislo. Dakle, mi kao da gubimo pojam o vremenu, ono neumitno prolazi, izbori se približavaju. Dakle, takođe zabrinjava jako ponašanje vlasti. Recimo, u tom pismu se i navodi primer REM-a, gde je očigledno ne želi ništa da se menja, barem personalno, a onda i suštinski u radu REM-a. I treće je
da zaista treba da se pita i opozicija o formatu razgovora. Međutim, vrlo je teško govoriti o tome koliki će uticaj Evrope biti na Vučića i Srpsku naprednu stranku, jer oni imaju jednu taktiku koja bi im do sada uvek prolazila. Oni sve obećaju, ili barem sve, većinu stvari obećaju, a onda malo od toga ispune. Tako da... Pa u čemu je onda poenta? Dakle, šta je smisao onda i dijaloga i davanja obećanja? Ima opozicija još predloga. Evo, dakle, jedan od njih je ono neizmenično uređivanje programa RTS-a i Blic piše o tome, a i danas Blic piše kako opozicija traži ministarstvo za izbore i RTS. I sagovornici danas o zahtevu Stranke slobode i pravde, DS-a i Pokreta slobodnih građana kažu, Bilčik kaže, podržavam sve što jača poverenje u medije i izbora, ali ovde možemo da čujemo i Verana Matića koji kaže nisam čuo za takav predlog, niti mi je jasno kako to zamišljaju. Je li vama jasno kako je zamišljeno to uređivanje na izmenično informative RTS-a? Da, moram da priznam da ni meni nije zaista, nisam video taj predlog i ne mogu do kraja da dokučim kako ove tri stranke zamišljaju to naizmenično uređivanje dnevnika. Doduše, i u tom samom tekstu u danasu se navodi da se na tom dokumentu radi, pa ćemo verovatno nešto više saznati kako je to zamišljeno. Ali pitanje javnog servisa jeste jedno od ključnih pitanja. Ja ponavljam, ja mislim da moj lični stav je da ovo nije najbolji način da se reši pitanje uređivačke politike RTS-a i RTV-a, ali u svakom slučaju to je jedan uslov bez koga ja mislim da opozicija neće izaći na izbore. Ono što je meni jako važno, a čini mi se da je to shvatila i vlast i opozicija, a pre svega vlast, vreme jako vrlo brzo prolazi. I mislim da ćemo se iznenaditi u jednom trenutku kada se nam se približe izbori na mesec, dva ili tri, vidimo da zapravo ništa nije urađeno. Zbog toga mora da se što pre reši pitanje javnog servisa. Ja nisam pristalica ovog uređivanja jedan dan vlast, drugi dan opozicija. Mislim da to mora da se uradi drugačije, a pre svega sastavom upravnog odbora i izborom uredništva koje će uređivati javni servis ne prema interesima vlasti i opozicije, već prema interesima građana. Šta to znači? Dakle, mi u ovom trenutku imamo jednu situaciju koja je pomalo čudna ili karakteristična za našu političku scenu. Političari misle da će njihovo pojavljivanje ili nepojavljivanje na RTS-u rešiti sve njihove probleme. Naravno, ja ne želim da ni podaštavam moć javnog servisa, daleko od toga, i posledice toga što opozicija nije prisutna na RTS-u. Ali ponavljam,
Dakle, ne sme kriterijum da bude o tome da li je RTS i RTV, da li ispunjavaju javni interes po tome da li su se pojavljivali ili nisu predstavnici opozicije. Ne. Zapravo treba da bude jedini kriterijum, odnosno jedan od kriterijuma, ali najvažniji kriterijum, da li su građani informisani o svemu što može da im pomogne da donesu odluke na izborima. Dakle, važne dakle, su teme, a ne ljudi koji se pojavljaju. Teme koje se otvaraju je vrlo ključna. Oni su predložili i ministarstvo za izbore, ali sad pošto nemam toliko vremena da vas pitam i na tu temu, mi smo dobili sa novom vladom jedno novo ministarstvo, to je ovo ministarstvo za dijalog. I Gordana Čomić daje intervju danas. Intervju izlazi pod naslovom Promjene u ponašanju Vučića su merljive i vidljive. Jesu li i vama? Pa ja bih se poslužio rečnikom gospođe ministarke, izražavam dobrobit sumnje u njeno zaključivanje od kad je postala deo vlade. Ja bih voleo da je ona u pravu, međutim ja ne primećujem kao neko ko gleda sa strane nikakve promene u ponašanju Vučića, a naročito ne u sistemskom pristupu vlasti koju on predstavlja, tako da biće da se dioptrija kada postanete vlast bitno menja u odnosu na onu dioptriju koju imate dok ste u opoziciji, i u tom smislu i razumem ove reči gospođe Čomić. E, i sad ona u ovom intervju ponavlja da dijaloga nema. Mislim, svesni smo i sami svakog dana da ne postoji dijalog ni na jednom nivou kod nas. Ali vi ste imali tekst pre nekoliko dana u Danasu, samo to da objasnimo, vraćam se na temu dijaloga vlasti i opozicije, o ulozi civilnog društva u tom sektoru. I sad, šta tu treba u dijalogu da rade? Kakva treća strana? Šta treba da rade CRTA ili JUKOM ili kogod već u dijalogu? Da budu šta? Da budu stranački akteri ili kakvi? Ne. Zapravo, ja mislim da i u tom tekstu sam pokušao da objasnim zašto se zalažem da se civilni sektor izvuče iz partijskih kandži i bez obzira da li se radi o vlasti ili o opoziciji, i da zauzme jednu nezavisnu poziciju u kojoj će da predstavlja deo onih građana zapravo između ostalog čiji interesi nisu pokriveni stranačkim partijskim interesima. Civilno društvo ne treba da bude treća strana u političkom smislu, jer mi se i ne borimo za vlast, ali ona u svakom slučaju treba da ponudi i vlasti i opoziciji platformu i vlasti i opoziciji i međunarodnim posrednicima platformu za koju smatra da je u interesu pre svega građana. Dakle, u interesu građana... Jesu vas razumeli kad ste to napisali? Kakve su reakcije? Pa mislim da reakcije su, ne bih rekao da je bilo mnogo onih koji su se složili sa mnom, jer mi smo navikli kako da kažem, na jednu situaciju u kojoj se sav politički život odvija na nivou vlasti i opozicije, a i u civilnom društvu se uporno beži od toga da ono što oni rade jeste zapravo posredno, hteli mi to da ne priznamo ili ne, u ovako visoko politizovanom društvu to jeste zapravo politika. I mislim da tu sad pokazalo se i na FPN-u i da ta
pozicija civilnog društva kao nekog posrednika između vlasti i opozicije nije se dala neke najbolje rezultate. Zato verujem da bi trebalo tu nešto promeniti, odnosno da tu snagu koja ima civilno društvo treba upotrebiti za predlaganje nekih rešenja o kojima će se naravno odluke donositi političke stranke, a ne civilno društvo. Evo, opet, i sami ste rekli, vreme brzo ide, tako da to moramo da požurimo. Hvala vam najlepše što ste bili gost novog dana, ovog jutra. Hvala vam na pozivu. Vukašin Obradović bio je naš gost. Vi ostanite uz N1.